5 Euros da početi na World Cup, a mi odmah World Cup ne možemo proći grupne faze. Dobrodošli još jedan video. Bosna. Respekt, Poland, ali... Fuck you, Poland. Vamos! Tipa ne mene. Pjanića nekoga prepao. Osigrci Da, vidimo. Ja na kap. Vamos! Ovo je sto prejakovit. Look at this shit line up. Look at this shit. Kakav igrač. Ne njemu, Pjaniću, gdje dodaješ jeboti svoju sestru. Op, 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 op. Vidi. Uf, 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 uf. O! Ja je pucam. Ruka! Ne daj. Evo mene dole. Evo ja ga jurim, ja. A nije to taj. Umal, nema vezi. Tvoje. Vamos! Papi crti! Ovako čuću! Bože ti pomozi! Ajmo! Jebijem ti majku! Jebate! Ne znam što da radim sa njim. Sa njim, čuj ti nje... Wow! Gdje je krenulo od krosa? To lago je volko. Wow, what a player. Jo! Nema veze, ode. Druga! Jebote, cross. Jo! Nema veze, ne? Alo! Sudija! Joj! Prošao si! Jo! Stiga upisat. Pop! Joj! Koja? Ah! Ne znam šta se dešava. A nije se niš ni desilo. Jo, Bože! Ne mogu niš. Ja. Džeko jebot. Promijenio igrača. Jo, kako sam vidio njega, Jo! Bolje da nisi. Šta seriš? Svaka čast, Bože. Sva sreća pa i on glupa, Jo! Pa. Nije, nego je tvoja! Vidi gdje sam je nabio. Pa da, Bolan, ajde izbije, Bolan. Ko Mila, uvijek se moramo zezat sa njima u 90. minutu. Pa izbio sam ja, ali čovjek 5 metara izbio. Izbij, uzga dugmić. Pa jesam, skroz sam potego, jebem ti. Da Bog da primli sad. Naravno, znaš se ko skače? Marš, Isus. Bravo. Jebote. Bravo, vrebac. Dupli pas. Opa. Kakav dupli pas. Može. Opa. Jebo. Toga čas, nema veze. Ne? Ote sunce. Toga čas. Ne dajem. A ja ti ne znaš sad igrat, majko Mila. Pa nisam njemu. Pa da. Makar se. Ajmo. Et, i sad sam ja opet kriv. Sam ja rekao da si kriv. Jesi! Samo igraj. Idem ti nabije u tribine, pička ti materna. Višća. Li! Sreća moja pa sam ostao iza. Jedi govne, nisi vidio da sam potegao skroz. Jebote. Ajde, Džeko.
Ajde Džeko. Jebote i Džeko više. Pa. Pa, jest. Ujebote. Šta bi sad? Dobra, nema veze. Of course. Eme. Joj, majko, mila. Kako je fino utrčao i stao. I sad sam opet ja kriv. Jebote, otac. Bravo, Sad je on, jel? Jebot. Kako sto skinuo, bog te. Pa, tu sam. A kome jebote, otac više? Ko da sam glup. Mrš jebu. Budale, zašto to uradio? Od vam. Odi vamo. Isprati, Dejane! Ti škurac bježiš nazad. Neko mora i to. Marš! Moja! A jebo! Jo, majko. Sve jedna unoge njima. Juče sam toliko fino skakao, gle ovo. Vidi. O konju jedan! Opet izbija. Jebodeš ovu! Ubina Švedska, a mi glupani. Ej, da smo glupani jebo. Šta ti radiš, jebem ti? Budale, majko moja. Uzmi mu, vidi. A smij se ti, smij se ti. Vidi, ma... Nju. Pa evo i mene. Odigraj. Ajde. Ajde, promašaj. A majku ti jebem. A ne. Ti kad pogrešiš, ja sam kriv. Ajde. Udario me. Ajde. Pa jebote, prijem. Dobra. Ne mogu stići. Što se okriti? Što nisi išao sam? Znaš da ne volim te lopte. Evo i mene. Vrati. Joj, Dejane, jebote, šut. Opa! Alo! Evo i njega. Opa! O, penal! Opa! Vamos! Sad je ušao čovjek. Ajde, Dejane, šta se puziš? Razvalaj mrežu! Pa jebote! Razvalaj mrežu! Nek budu tu. Pa. Od vam. Pas. Gurno me. Ne njemu! Ne njemu! Ajde, Stižu on džoke moji. Ostaje. Nema, ostaje. Greška. Vidiš, sad sam ja ispresingovao. Evo je. Odigraj. A ne njemu jebote, on. Pa kome sam mogu? Da ne kažem kome. Evo je. Ujeme! Šta je bolan? Pitam vas. Šta je, pitam vas? Ubijeti. Gojak! Kakav je ovo igrač, druže? Dejan, vri. Jesi usro? Ma ne! Dodao sam... Ne, ozbiljno. Pa da daj se. A dodao sam Pjaniću, iskreno. Alaj. Šta mu radimo, bo? Bukvalno tu zaguslo se. To je to, sve Dejan. Jes, dok Ramos ne skoči. Oooo! Brate, sunce! Svaka čast. Skoč.
Jebote sunce. Još. Ne! Jebote sunce. Kakva lopta. Ode. Evo je Džeko. Ali zato mladi. Evo me tu sam. Može faul. Ne! Ja pa mora jedan u blok. Vidi šta smo radili. Jedan u blok, eto ti jedan. Zadovoljno. Spremili smo glup go, a dobro. Bog me, glup je naš. Pa. A da, jest. Evo je. A jebem ti sve. Da ja bar trolam. Ja... O vašu pandu maternu. Niti sam mu oduzeo loptu, niti sam ga odario. Upravo. A jebo. Maši ti. Kako ti paniku imaš kod tebe, ti nisi svjestan. Smiri je bolan. Evo, smirim ti. Dobro si smirio, e. Svaka ti čast. Šutuješ 40 metara stalno. Jebem ti sunce. Kome, kako? Ba da, kako, da. A kad ja, onda sam ja glup. Vidi, Bože! Ajde. Idi. Idi, jebote, šta stojiš? Nema, idemo se igrat. Evo, ovdje vrebac. To je drugi! Pa. A joj, pa evo vidiš kako je moja. Naskače me čuper, borim se, od svaki skok ja idem. Ti izbjegavaš ove duele. Vidi buda. Pa, oj, pust me. Pa. Opet ja duel. Ja sam 1-1. Ti iz govno moje. Ajde. Evo je dole. Evo je dole, evo ti svoju. Pa da. Kad sam od... Još. Hvala ti. Ajde! Ajmo! Majko, mila. Kakva akcija! Sve... Evo me tu. Evo i mene. Ide dash. Kakav ubačaj! Mladoga Sergeja. Ajde, kolbi, ne idemo još kući. Vamos! Ne idemo još kući. A jeb ga, nisam. Odigraj. Ne može, napote jebote. Miralem. Put! Ajde, Evo me tu sam. ima druga Babić. Kalma. Ja. What the fuck? Ajmo. Došao, prvi smo u grupi. Gle druže. Mi je što će previše ispast. Tako i jest. Amsterdam. Momci, prošli smo u četvrtfinale versus ove šupke. Nije loše. Nije loš. Bili smo Španiju. Modriću me, mogao smo zajebat. Odmah, nema tu šta. Jo. Opa. Ne ispadaj. Bravo. Ne smijem penal, jebem ti. Ne pravim ništa. Nema majstora. Ajde, vidi budale. Alo! Trč. Odi granata. Alo, bolan, kakav je on način? Je se ovako igra protiv naroda? Alo!
Alo! Pa te plan! Ja ovo treba ostati. Iskreno. What the fuck? Ti? Vidjet ćemo ko šuta. Pjanić, ti. Pjanić ima tim da šutaš. A, vas, samo da si potrpio upala. Jao, nisam znao da on nema felša uopšte. Nema. Da se otresu. Joj, šta potežeš ti? Može i prekid od... Pa sviraj sad jebote kad sam napravio. Sad kad treba ne sviraš. Ne. Poći li svirat ovaj što? Svirat će sad penal. Napravi. Ne pravi. Napravim. Vidi majstora. Bravo. Olo! Alo, bravo. Majmunčina jedna. Stvarno, to je... Sam stoji inako dole. Moramo se vraćati. Ništa vraćanja. Babić Sergej uzima loptu. Jao. Allah. Tvoja. Stižeš prije njega. Ti si zvijer. Gdje si pošao je? Ode Dejan. Kako? What the fuck? Kako je prelijepo bilo, stvarno. Ej. Ne može Džeko jebeš u mati. Bravo Vrebac! Ajde, stižiš. Stiže! Babić! Pa ruš ga bola. Joj, pizde. Morao sam sačuvat jebiga. Ajde. Ja, bože! Jao, šta nam se dešava? Sad kad izgubimo 87. Nećemo. A jest. A sada mogu. Proletio kraj njega. Alo? Kako je moguće da sam sebi dodao? Bravo Vrebac. Sve. Ode Džeko. Alo? Jo! Pa te bolan! Ajde. Mrš! Igraj, ovo je Balkan. Če ova otvara se ovaj Sergej. Ko retarda je? Ide Vrebac. Bože, to je začuo! Koja ja ostajem i sad. Nije htio biti sebičan. I nagrađen je zbog tog. Aj napolje, Džeko. Kako? Ajmo! Nisam htio biti sebičan. Hrvatska griješi. Kle lopte, bože ti sad. Ostao sam nešto. A, hajde. Ajde gore! Ko je šutno? Višća? Napolje. Za sebe zamio dva. Bravo. Niđe veze, ja klizao prije. Ma da jedi go. Pa šta radiš? Šta ga polomiš tu? Polomiš. Vica taktike. Offside svi. Nabije sam. Jo. A jebot. Igram opet u Minhenu gdje je pala Španija. Da li će pasti Holandija? Futsbal arena Minhen. Nastavlja. Ajde, fokus. Kako je ovo moguće? Ne Ma znam, vez. ajde, samo igraj.
Pa, Nazad. Uf. Nemoj ti men uf. Jem ti sunce. Pogrešnom igraču. A nema veze, šta? koja? Bro. Pa u offside-u sam jebote. Daj malo. Nisi bio. Jok, ostao je golman. Jem te blentava. Koja? Alo! Pa malo se Pa šta se mora? Ne mora se ništa. Ne, nisam rekao mora se, malo se Malo si glup. Ne. Namjerno to uradio, namjerno su radio. Znao Pa nije slučajno to rad. Ajde Babić. samo tako. Jebot sam. Ti mamu jebem. Šta je ovo bolan? Ništa, na ubačaj. Jebote svoju sestru! Šta ti radiš? Tam. Jebote su. Alo, jebote, pa odigraj tu loptu! Jebem. Kren se ti joj, jebem ti, Dejane. Pa ti ne znaš gdje se nalaziš. Pa, Ma da! Opet ja skačem. Polak, ne može Džeko trčati jebo to. nije Džeko, to ti. Alo! Golmane. Ajde bravo golmane. Ma šta? Ma jebote sun!